je tele? Glomaza. Da. Jel, šta je tele? Tele? Da, ti si pravo tele, Ilija. A na šta si ti? Ti si tele, brate moja, ti ne znaš šta je tele. Ti si pravo tele, Ilija. Kako tele... ne bi znao šta je tele, Buraz? Šta je tele? Šta je tele? Tele životinja, Buraz. Kakva životinja? Pa ono, tele jebote, naravno da znam šta je tele i kod nas šta se kaže tele. Šta je, kakva tele. Životinja je? Kakva ona, životinja? Ko krava jebem ti, ono malo tele. Ko, ko koza. Sin od krave je tele, budalo. Ha? Sin od krave je tele. Bravo, od krave, mala kravica. Da, sin. Tele. Ti si tele. Ilija, koji ti graf imaš, Ilija? Hm? Ti si magare. Daj sam 10 jaj. Dobro, jel znaš šta je magare? Znam, magarac. Ja. A je magare. 5 i 800. Magarac. Jel bih htio da ideš, da ideš na magare, brate, malo da se, da te vodi magare malo. Uiha, uiha. Jel? Pa ja bi iskreno htio da mi malo ga popušiš. What the fuck, jel si javao nekad magare, brate? Ja jesam, brate, boga mi. Kad jako sam bio mali. Magare. Da, pa je jaha se magare, brate. Ne jaha. Ide se pod drva so magare, brate, moj u šumi. Pa da, brate, ja sam sjelski čovjek, ja sam sjelski. Ja sam sedljak, brate, zato to znam. Pa ide sa magare pod drvo u šumi, razumeš? Šta pričaš ti, brate moj? Magarac te vozi u šumu i ti u da, ideš pod drva, tovariš ga, brate, sa drvama, brate, za kuću, sjelo da staviš na magare, brate, drva. Kunem ti se, brate. To je old school već. Da, pa ja sam to radio, brate, ja sam sedljak. Nisi sedljak. Old school.